Manekenka Sofija Milošević već neko vreme provodi u srpskoj prestonici, ali kako nam je na samom početku otkrila, nije ljubitelj noćnog provoda. Ja jesam noćni tip, ali iskreno ne volim toliko izlaske, više volim da se s najboljim drugom vozim kolima po gradu i slušam našu muziku. Eto, to je meni neki kao gušt. Uvek savršeno stilizovana i u seksi izdanju, Sofija često izaziva ljubomoru kod svog dečka fudbalera Adema Ljajića. Na početku veze je bio i sad pone, ali to je tako ono retko. On je osoba koja sakriva ljubomoru, tako da... A ti? Ponekad. Ja ne, ja sam ljubomor. Šalim se, ja nisam. Nisam sad, ne. Ja sam onako malo, ne znam kako ti objasnim, onako pecnem. Od trenutka kada je srpska reprezentacija ispala iz daljeg takmičenja na svetskom prvenstvu u fudbalu, Sofija je svojoj jačoj polovini rame za plakanje. Bilo mu je baš teško i mislim da se baš razočarao. Ali u isto vrijeme, ne znam, ja mislim da se on baš potrudio i nije što je moj, ali da je bio jedan od najboljih i ja sam ponosna na njega kako god je bio rezultat. Adem je također velika podrška Sofiji kada naiđu loši dani. Stvarno je tu da mi pruži isto maksimalnu podršku. Koliko je sad više, ja se tu pravim da znam oko fudbala nego što on zna oko mode. Sofija ne krije da je zbog ljubavi sa poznatim fudbalerom žrtvovala svoju manekensku karijeru. Jesam, pa prvi godine i po dana naše veze jesam. Nažalost. To jest nije nažalost, ne znam šta ti kažem. Nekada kad razmišljam o tom periodu, razmišljam ja da li je greška, da li bi možda uradila više stvari, pošto sam ja neko kome karijera je jako važna, ali onda u isto vrijeme razmišljam, dobila sam nešto na onom privatnom, kako se zove, u privatnom životu, tako da ne znam. Trudim se da se ne kajem, ali da, jesam, žrtvovala sam, da. Pored manekenstva i glume u koju se nedavno upustila, Sofija ima još jednu neostvarenu želju. Uvijek mi je bila želja da napišem knjigu, knjigu, to je sad i kad kažem to, to je toliko nešto tako veliko i prosto ne mogu, ne želim ni da pričam o tome. Ne znam, uvijek mi je bilo, ja kad sam bila mala, krenula sam dva puta da pišem knjige i onda sam tako napišem kao dva, tri poglavlja i da stanem. Tako da ne znam, eto, to mi je uvijek bila neka želja kao napišem jednog dana knjigu, ali ne ono kao priručnik za shopping, nego nešto malo. Ali eto, vidjet ćemo, ne znam, možda se nikada i ne desi, ali eto.